Šta nas očekuje ove nedelje na polju zdravlja, ljubavi i posla? Kako će na svaki znak uticati mlad mesec u raku i ulazak Venere u lava? To će nam reći astrolog Vladimir Vlajić. Zdravo, Vladimir, i dobrodošao. Bolje vas našao kao svakog ponedeljka. Razni neki aspekti su. Mene samo zanima hoće li biti bolje. Šta nam donose svevi aspekti? Svakako se dinamika menja. Ulazak Venere u znak lava će dosta stvari onako promeniti u muško-ženskim odnosima. Venera je planeta kako ljubavi, tako i financija. Tako da svi oni koji su nešto očekivali, bilo na polju ljubavi, bilo na polju financija, uz ovaj mlad mesec koji je bio tokom vikenda, pa je povoljan za novine, imam lepe vesti za njih. E, odlično. Prvo za rakove, oni slave i rođendan. Rakovima za početak srećan rođendan. Ove prognoze je uvek savet ispratiti prvo po znaku, nakon toga po podznaku. Rakovima koji slave rođendan u ovoj nedelji, pošto godišnji horoskop ide od rođendana do rođendana, znači rakovi koji slave rođendan, koji su u znaku, očekuju, Boga mi, onako dosta dinamičan period od narednih godinu dana, pošto solari idu od rođendana do rođendana i, Boga mi, obećavaju dosta interesantnih promjena. Ali hajde da se vratimo na nedeljnu prognozu i na neke bliže stvari. Lavovi u znaku, podznaku, su u suštini dobro, sunce je tu, štiti ih, trebalo bi da možda malo povedu računa o nekim hroničnim zdravstvenim problemima, obično je to kod rakova taj digestivni segment. Što se tiče rakovi, je li tako? Pošto si rekao lavovi, rakovi su, je li rakovi, dobro? Rakovi, da. Što se tiče slobodnih rakova u znaku, podznaku, mogućnost da upoznaju nekoga putem interneta, nekoga iz drugog mesta i onako će biti opušteni i jednostavno će pleniti tokom cele ove nedelje. Kada su u pitanju zauzeti rakovi u znaku, podznaku, ima tu malo ljubomore, malo posesivnosti, ali su generalno u dobrom periodu, u dobrom aspektu. Ovo je aspekt bukvalno negde obostranog uživanja i kada je u pitanju partner, partnerka i oni sami. Tako da je jedan dobar period za njih i ja tu ništa ne bih nešto puno menjao. Što se tiče poslovnog segmenta za rakove u znaku, podznaku, ovo je nedelja u kojoj im stižu neke lepe vesti, povoljnosti vezano za veće organizacije, ljudi. Ako su vezani za neke državne institucije, super, neki pozitivni pomaci, nešto što se čeka i iščekuje već izvesno vreme. Sve ono što je vezano isto tako i za stranci i inostranstvo, super im je prikazano ovoj nedelji da se pokrene ili da se reši u ovih narednih par dana. I kreće nešto što se čekalo, nešto što se čeka u stvari već izvesno vreme, napokon će se pokrenuti sa mrtve tačke, neće to biti samo priče, već kreću i dela. Što se tiče lavova u znaku, podznaku, krvni pritisak pod znakom pitanju ovoj nedelji, emotivni segment za slobodne lavove, mogućnost da upoznaju nekoga na mestu zabave. Isto tako mi se čini da će ovo biti neko ko je duhovit i inteligentan, tako da baš imaju čemu da se nadaju. Što se tiče zauzetih lavova u znaku, podznaku, dosta kontakata, mnogo stvari će im se nuditi, bit će na nekim iskušenjima tokom ove nedelje. Moj savjet je da ne ulaze u neke tajne veze, nekako mi je njihov život dovoljno komplikovan trenutno i bez toga, ali svakako će im se ponuditi. Što se tiče poslovnog segmenta, ovo je nedelja u kojoj će se baviti nekim administrativnim stvarima, svakako nedelja koja će im biti dobra i uspešna. Kada je u pitanju poslovno-finansijski segment, jačaju njihove ambicije. To je aspekt koji je prisutan bio i tokom prošle nedelje, pojačava se u ovoj nedelji i jednostavno taj neki jači tempo koji lavovi u znaku, podznaku imaju već izvesno vreme će u ovoj nedelji onako da ih košta malo kratkog fitilja suštinski u komunikaciji sa saradnicima, ali generalno dobar period za njih. Što se tiče devica u znaku, podznaku, glava im je na udaru u ovoj nedelji, emotivni segment za slobodne device, mogućnost da se pojavi neki umetnik, zanesenjak, ovo im je nedelje nekakvih maštarenja suštinski i ja bih rekao da kako zračiš, tako i privlačiš, dobra nedelja za njih. Što se tiče zauzetih devica u znaku, podznaku, mogućnost da
budu pozvani na neku proslavu, neki izlazak, onako jedna opuštena atmosfera, ali u slučaju da postoji neki problem koji se vuče već izvesno vreme, ovo je idealna nedelja da to nekako izbace u prvi plan i da na jedan opušteniji način popričaju sa voljenom osobom i da to nekako spontano, brzo bude i rešeno. Što se tiče poslovnog segmenta, to ih opterećuju troškovi, neimanje para u novčaniku ili na računu. Mislim, uspeće nešto da naplate. Koliko god ih ti troškovi nešto brinuli, tamo četvrtak, petak, druga polovina nedelje stižu neki novci. Međutim, kao da će ih nešto odmah potrošiti ili ne bih rekao proslediti, ovo je neko lično uživanje. Tako da sve u svemu dobra nedelja za device. Mogućnost uvećanja prihoda u poslovnom segmentu dobijaju neku vrlo bitnu poslovnu podršku, da li je u pitanju neki projekat ili nešto tome slično, ali imaju vetar u leđa kad je u pitanju taj poslovni segment i to bi maksimalno trebalo da iskoriste. Vage u znaku podznaku da vode računa o kardiovaskularnom sistemu i o vratnom delu kičme. Emotivni segment za vage u znaku podznaku slobodne, mogućnost da se zaljube, ovo je osoba kojom se približava kroz posao ili kroz prijateljsko okruženje. Što se tiče zauzetih vaga u znaku podznaku, ovo je malo nestabilna nedelja, prisutna je ljubomora. I upravo zbog te Venere u lavu i u opoziciji sa Plutonom vidjet ćete kroz prognoze, emotivne prognoze prvenstveno, da će tu biti dosta ljubomornih ispada od strane mnogih horoskopskih znakova podznaka. U ovom trenutku pričam o devicama u znaku podznaku. Što se tiče poslovnog segmenta, uvećanje prihoda, bitna podrška koju device dobijaju, sve u svemu jedan dobar, naporno dobar period za njih. Vage u znaku podznaku zaljubljivanje, mogućnost da im se pojavi neko kroz posao. Kod zauzetih vaga sam isto tako napomenuo ljubomoru. Poslovni segment, povoljne okolnosti za neku vrstu promene koje vage ne očekuju ovaj put. Tako da će im ovo biti baš onako neko prijatno iznenađenje, nešto možda što su priželjkivale, ali nisu očekivale, eto, bukvalno tako. Pomoć nekih žena na položaju je prisutna, privlače pažnju na sebe i definitivno uspešna nedelja za njih. Što se tiče škorpiona u znaku podznaku, malo nervoza, malo grlo na udaru, emotivni segment za slobodne škorpione, mogućnost za neko baš potpuno ludo zaljubljivanje, to je ono što škorpioni priželjkuju već izvesno vreme. Mora da bude to tako nekako specifično drugačije da bih pokrenulo sa mrtve tačke i tako će i biti, kao što sam napomenuo, tokom ove nedelje. Ovo je aspekt nekih dosta jakih, nekontrolisanih emocija. Kako zračiš, tako i privlačiš, tako su i oni raspoloženi sada u ovoj nedelji, u ovom periodu i tako će im jednostavno i biti. Mogućnost da upoznaju nekoga u nekom izlasku, u nekom baš prijatnom, ludom društvu. Takva neka energija se prožima kroz ceo ovaj period, pa i takvi ljudi. Što se tiče zauzetih škorpiona u znaku podznaku, više su mi nešto vezani za posao, planiraju neko zajedničko putovanje, pa malo ljubomora zbog toga što nemaju dovoljno zajednički provedenog vremena. I tako, malo neki začarani krug, ali suštinski je ok slika i pozicija ovoj nedelji. U poslovnom segmentu malo rivalstvo, malo nervoza i ovaj nedelja u kojoj će Venera opozicija Pluton da bude ili nekakvog napredovanja ili nekakvog nazadovanja. Prosto jer Pluton je planeta koja donosi neku vrstu ekstrema ili crno ili belo, nema neke zlatne sredine i mnogi škorpioni, ne svi naravno, u znaku podznaku, naročito u podznaku, će tako imati neku ekstremnu situaciju u tom poslovnom segmentu. Mnogi škorpioni će želeti da se osamostale, pa zbog toga i mogućnost da odu sa nekog trenutnog radnog mesta ili ako dobiju otkaz, da dobiju vrlo brzo neku ideju šta je to što bi sami mogli da rade i baš odlaze u neku drugu stranu. Dosta tumbanja tokom ove nedelje, a pomoći će im pomoć ili dobar savjet bliskog prijatelja. Što se tiče strelčeva u znaku podznaku, nesanica i malo psiha ih zeza u ovoj nedelji. Emotivni segment za slobodne, bit će dosta flertova u ovoj nedelji. Kod zauzetih, oni koji su u dužim vezama mogu da se odluče za ulazak u brak, planiraju neki put, ali generalno imaju dobru komunikaciju i dobru energiju
energiju tokom cele nedelje. Poslovni segment je vezan za stranci, inostranstvo, papire, papirologiju u pozitivnom kontekstu, da će se nešto dešavati i razrešavati, mnogo obaveza, pa im to čini malo nervoznim, ali ovo je prolazna nervoza, ništa drugo. Jačevi u znaku podznaku, kičma im je na udaru u ovoj nedelji, emotivni segment za slobodne jačeve, dosta strasti i neko iz prošlosti kuca na njihova vrata, mogućnost da uđe u neku novu komunikaciju, kombinaciju. Međutim, ne bih rekao da će se to krunisati vezom, bar ne u ovoj nedelji. Što se tiče zauzetih, isto i kod njih prisutna malo ljubomora, ali suštinski ne bi to trebalo da bude ništa epohalno. Što se tiče poslovnog segmenta, sve ono što je vezano za stranci, inostranstvo i veće organizacije ljudi, super prikazano u ovoj nedelji. Pomoć žena na položaju, ulaskom ove Venere u znak lava od petka, tako da na to mogu da računaju, ali isto tako i da se paze nekih spletki, nekih tračarenja. Imaće neke bitne poslovne kontakte ovoj nedelji, ali da vode računa kojim radi o glavi ili iza leđa. Vodolije u znaku podznaku su suštinski dobro, emotivni segment za slobodne vodolije, mogućnost zaljubljivanje, tajne veze ili nešto što bi trebalo da ostane u tajnosti. Što se tiče zauzetih vodolija u znaku podznaku, malo ljubomora, malo romantika, tako, i oni nešto flertuju, čiukaju, pa da vode računa da to ne bude previše očigledno. Što se tiče poslovnog segmenta, imaju neku vrstu zaštite, podrške. Vodolije koje rade u većim organizacijama ljudi ili državnim institucijama, uspeh u ovoj nedelji, šire nešto kontakte, novi početci su prisutni u ovoj nedelji, ali Boga mi, optereti će ih neki troškovi, pa bi trebalo da se smire malo sa trošenjem. Što se tiče riba u znaku podznaku, problemi su vezani za stomak i mogućnost za neke sitne povrede, tako da malo su nepažljivo u ovoj nedelji. Emotivni segment za slobodne ribe u znaku podznaku, preko posla u nekom prijatnom društvu mogu da upoznaju nekoga interesantnog, gde su na nekom svom terenu i gde će pokazati kroz tu svoju opuštenost i svoju harizmu koja će nekome biti vrlo simpatična. Što se tiče zauzetih riba u znaku podznaku, imaju malo zajedničkog vremena i neke sitne svađe, nesuglasice su upravo povezane sa malo zajednički provedenog vremena. I jednostavno partner ili partnerka traži pažnje, možda ne baš na najbolji način, ali prosto tako u ovoj nedelji. Što se tiče poslovnog segmenta, dosta posla ili obaveza tokom cele ove nedelje, imaće na neki način bolje uslove rada, pa će im to dati neki vetar u leđa tokom ove nedelje. I ova nedelja mi je nešto po aspektima prikazana kao mogućnost da se napravi neki bitan poslovni dogovor, pregovor, ili će dobiti neku ozbiljno dobru poslovnu ponudu koju po meni ne bi trebalo da puno razmišljaju da je preskaču ili odlažu nešto. Što se tiče ovnova u znaku podznaku, krvni pritisak može da ih muči u ovoj nedelji. Emotivni segment za slobodne, karmički susreti, zaljubljivanje, baš onako jedna super priča za njih. I ja bih rekao neko ko je ili uspešan ili oštrog, britkog uma ko će umeti da im doskoči. Što se tiče zauzetih, malo strasti, malo ljubomore, isto tako interesantna nedelja. Što se tiče poslovnog segmenta, za ovnove u znaku podznaku imaju pomoć prijatelja, prave mnogo neke lakše dogovore, pregovore tokom ove nedelje uspešno. Neke nove okolnosti ili novi poslovni saradnici će im isto tako naglasiti neku vrstu povoljnosti i optimizma. Sve što je vezano za stranci i inostranstvo super im je položeno. Iako imaju neki sudski spor u ovoj nedelji, neko ročište, bit će to sjajno. Što se tiče bikova u znaku podznaku, neki hronični zdravstveni problemi i nervoza, oni su već izvesno vreme u jednom malo napornijem periodu, pa će tako biti, nažalost, i tokom ove nedelje, kao da će se desiti neka kulminacija u ovoj nedelji, ali hajdemo od početka. Emotivni segment za slobodne bikove u znaku podznaku, mogućnost da upoznaju nekoga na nekom javnom mestu, nekoj proslavi ili nekom izlasku. Što se tiče zauzetih, mogućnost da ovde bude nekih sitnih nesuglasi tokom ove nedelje. Prosto će partner ili partnerka nešto da traži pažnju, ali ne baš na neki adekvatan način. I tako, ova nedelja je malo ups and downs. Što se tiče poslovnog segmenta, ovo je odlična nedelja
da nešto urade vezano za privatan posao, ali ne bi trebalo da prave drastične promene u ovoj nedelji. Oni bi kao da pobegnu iz jedne stvari u neku drugu, kao neki ekstrem. To po meni nije dobro jer to nije bikovska priroda. Bikovi sve to vole polako, staloženo. Tako da bikovima je savjet da ovu nedelju malo uspore, ako ne i da prespavaju u tom segmentu nekakvih drastičnih promena, bilo privatnih, bilo poslovnih. Ovo je nedelja u kojoj mogu da odobrovolje šefove ili nekoga na položaj i da dobiju ono što žele, samo ne bi trebalo da idu u neke ekstreme, kao što sam napomenuo. I na kraju blizanci u znaku podznaku, sklonost ka povredama, emotivni segment za slobodne, bilo da je u pitanju neki put ili osoba iz nekog drugog mesta ili povezana sa inostranstvom, super prikazana, strastveni segment naglašen kod njih, tako da je ovo neko ko će im se vrlo svideti i fizički i mentalno. Kod zauzetih da odu definitivno na odmor, ima tu malo posesivnosti ovoj nedelji, ali put nekog mora savjetujem u ovoj nedelji. Poslovni segment malo su teži odnosi i komunikacija sa autoritetima, sa ljudima na položaju. Nekako su oni skroz lepršavi, potpuno drugom modu i fazonu tokom ove nedelje. Imaće neko mešanje drugih osoba u neke njihove poslove, gde će oni onako malo da odreaguju, čudno da tako kažem. Baš mislim da će se suzdržati ovoj nedelji, da ne naprave neku glupost u tim poslovnim segmentima, jer neko želi da im soli pamet. Imaju mogućnost da naprave neku dobru poslovnu promenu, imaju bolju komunikaciju sa poslovnim saradnicima, tako da koliko god da to nešto bude komplikovano i naporno, ipak je Jupiter u njihovom znaku, bit će to i više nego dobro.